Mislim da je to trebalo davno uraditi i pozdravljam sve. Slušaj, da vi kažem, to ne ja da ću da vam kažem, nego to ceo svet vidi i zna. Već je vreme 10 godina od Briselskog sporazuma da jednu jedini tačku tog nisu u Briselu ispunili. Naše što je bilo do nas, mi smo sve ispunili i sve smo ispoštovali, a mi ko građani u tome ne više ispaštamo. Mogu da pošaljem jednu poruku koja već godinama nas muči i tišti na severu Kosova i Metohije, nas Srbe, jer ti pritisci su u poslednje vreme bili jako izraženi u tom smislu da je njihove specijalne jedinice su, da kažem, vršile presretanje i prestrašivanje našeg naroda na severu Kosova. Mi smo navikli na pritiske, već ovih 20 godina i preko 20 godina smo navikli na pritiske, ali ovo je sad sve izraženije i očigledno namera Prištine da zastraši nas Srbe. Što se tiče današnjeg mitinga i ovog svega, nas je već duže vreme, većina po meni i mom skromnom mišljenju ovog naroda je zato da se izađe iz prištinskih institucija, jer to više zaista nema više nikakve svrhe. Mi smo juče podneli ostavke, ali ja želim da javno sada vama vratim mandate, jer su to vaši mandati, vi ste nas birali, a ne Priština. Okupili smo se danas da nikad jače i nikad snažnije, složno i jedinstveno uputimo poruku Prištini, ali i međunarodnoj zajednici da je dosta. Dosta šikaniranja, maltretiranja, ugnjetavanja i obespravljivanja Srba na Kosovu i Metohiji.